Znate da se igrate muzičkih stolica? Sa ili bez mekanih jastučića? O, stvarno čak! Ne, to je igra! Muzika! A kad muzika prestane, sednemo na stolice! Zašto bismo sedali na stolice kad već sedimo na kauču? Aj, tapaciran je! Nas je četvorica! A ako pažljivo pogledate, samo su 3 stolice! Kad muzika prestane, onaj koji nije našao stolicu... Izležava se na kauču! A ne! Eliminisan je! Ne deluju mi stabilno ove stolice. O ne, pogrešio sam, jesu stabilne. Čak ti si nepopravljiv! Hajde da se igramo! Dobro, ali možda da ih zamenimo, ne znam, električnim stolicama? Znaš šta, punoglavče, nisi zabavan. Kako si pogrešio čak? Ja sam jako zabavan! Hajde da lepo zamenimo stolice kaučima. Hajde da džuskamo uz muzičke stolice. Hajde čak, zaigraj, drži ritam! Ne čak! Rukama! Pobedit ću! Pobedit ću! Vivi, izgubio si patiku! O čemu to pričaš? Obe su mi ovdje! Moje red da tranširam živinu. Siguran sam! Ta stolica je moja! Posle tebe. O ne, samo napred. Stvarno ne bih. Ali insistiram. Pa u tom slučaju... Nema više stolica! Nema stolica! Ti si eliminisan! Nemoguće! Ja sam ulimenisan! Vrlo ulimenisan. Najgora sramota! Video sam te čak! Motorne testere su zabranjene! Mogu i bazukom? Ne možeš! Stvarno si gnjavator. Nisam ja čak! Ti nemaš smisla za humor! Nastavljamo! Sklanjamo jednu stolicu! Hej, stolico, i ti si eliminisana. Zovem se Vivi, a ti? Nisi baš pričljiva, jeli? Jel mogu da te zovem Brad? Uvek sam maštao o tome da se zovem Brad. Pobedio! Šta je ovo? Ja sam onaj s 9 života. Čak! Bombe zabranjene! Koga briga? Ti si eliminisan. Dobro, važi, ostali ste ti kvakvačak, ali ovog puta ću da proverim da li varaš. Varam? Ja? Bolje pripazi na rečnik, prijavit ću te za blaćenje. Podsjećam te na zabranu korišćenja motornih tesera, bazuka, antipersonalnih mina, zemlja projektila, nuklearnih raketa i svih vrsta tupog oružja. Neka najbolji pobedi! Ti mali, zvaću te Johnny. Šta više, sad kad smo drugari, više nikad neću da se rugam stolici. Kunem se, neću više nikad da sednem na stolicu u životu. Vivi, tvoje saosećanje je dirnulo duh velike stolice. Iz zahvalnosti ispunit ćemo ti jednu želju. Želim da moji drugari stolice budu živi! Dogovoreno. Zašto nisam tražio Ferrari? Donesi! U čemu je problem? Jogurt nije na spisku. Šta se dešava? Živa je! Bizarno, rekao bih i čudno. Daleko od bizarnog. Stolice se samo brane. Dosta je bilo dominacije, iskorišćavanja, ropstva. Drugarice, stolice, smehozemlje. Ovo je front za oslobođenje stolica! Vivi, šta to radiš? Borim se! Ispravljamo nepravdu! Branimo cilj stolica! U pravu
si u stvari? Ne bih voleo da sam stolica. Sve te guze koje sede na tebi. Pa zavisi od guze. Šta ti misliš, Patko? Gledajte, drugarice! Drug kauč se pridružio našem oslobodilačkom frontu! Svet je naš! Ej, jesi li sa mnom, Patkoglavi? Brad! Johnny! Čekajte! Pogođeni ste, ali izbavit ću vas odavde! Odneću vas na popravku! Bićete kao nove! Sada će mačka sa kauča da vam pokaže. Čak, siguran sam da postoji neko drugo rešenje. Da, cepanje drva. Ja nisam stolica. Brad, eliminisan si! Posle tebe. O ne, samo izvoli!